sad ćemo malo ovo naše televizijsko druženje. Dobro. Da, upotpunimo. Sa? Nekim malim, tako oni kažu, mali ljudi iz radija. 100 godina Radio Beograda. Tako je, najstarijeg elektronskog medija na Balkanu. Tako je, i odmah će svi pomisliti kad se zove ovaj naš novi program Veselo veče, da li ima veze sa onom radijskom emisijom nekada koja je davno postojala, mi stari se sećamo, koja se zvala Veselo veče. Tako je. Pa mislim da će da odgovore gospoda koja su kod nas u studiju, a on se pojavio na televiziji u emisiji, kako beše se zvala? Ide Mile. Ide Mile. I kad sam video pilot emisije, kaže ovo je kamidžorac, rekao da samo fali šarenac pa da bude kompletno sve. A urednik u Radio Beogradu, naš dragi Nenad Kamidžorac, dobrodošao. Hvala vam na pozivu. Ja mislim da je ovo jubilej koji treba da čestitamo jedni drugima. Ja mislim da čak i zajedničke proslave treba da imamo. Na kraju krajeva, na nivou RTS-a, mi smo ono R, vi ste ono T, mi smo stariji, vi ste mlađi, a Šarenac je viši od svih nas i ne može da bude mali čovjek iz radija, zato radio televizija. Nikad ima neko takmičenje napolje, kaže radio televizija, ja kažem ne, televizija. Televizija. Ne, pa radio, ne, televizija bre. Mi smo mlađi brat u stvari, ali nisi sam, povesi pojačanje. Pa mlađa sestra, jeste, ali to sa akcentima, to mene Jovan ispravlja. Kao urednik predstavi pojačanje. Ajde, izvoli. Jovane, dobrodošli. Zoran Pajić, glumac. To je momak sa bradom. To je momak sa bradom. To je bivši spiker, a sadašnji voditelj. Bivši spiker, a sadašnji voditelj. Vodostanja. Da. Vodostanja. Napreduješ. Po izveštaju o vodostanjem, ja mislim da sam nešto oko je ovo scenarista. Ići ćemo okolo, ovo je scenarista naš Semir. Čovjek sa manjom bradom. Čovjek sa manjom bradom, da. Inače, problem sa diskus hernijom, je li tako? Da, i malo skolioza, leva strana okoštavanja. Ništa mu ne verujte. Verujte, stalno pravi neku šegu. I da ne zaboravimo Anđelu Jovanu. I da ne zaboravimo Zoran Pajić. Tako i fali nam jedna dama, vaša koleginica. Fali nam Anđela Jovanović. Ona je zapravo naša sekretarica, ulozi Slavice. Samo mogu da kažem da Petar Stanojlović, kad radimo i kad snimamo, vrlo često je pozove Slavice, kada je Anđela. Tako, svi smo se uživali u svoje uloge. Ja sam tu, naravno, nisam pravi glumac, ja sam naturščik, ali kad smo se vozili autom da bi došli na snimanje. Ja kažem glumcima, pravim glumcima, ljudi, ja to nisam. Oni kaže, samo ti budi priroda. I onda Petar Stanojlović kaže, majestralno glumiš sebe. Eto, to je to. Dobro si prošao. Sad objasni o čemu se radi. Molim te, šta je Veselo veče? Ja ću započeti, a onda predlažem tako da se mi... Naravno. Slobodno, profesore, samo vi nastavite. Veselo veče je emisija koja je bila kultna na Radio Beogradu. Kada je išlo Veselo veče na radiju, ulice su Beograda bile prazne, ali i boga mi i u drugim gradovima Srbije. To je bila emisija koja je imala humor i muziku, uglavnom, ajde da kažemo, fine hitove, zabavne i tako dalje. I ono što je najvažnije, tu su prošli naši najveći glumci od Mija Aleksića, Čkalje i tako dalje, da ne ređam. Emisija je trajala 40-ak godina, onda je ukinuta. Ovo jeste neka vrsta remake-a, ali se ne naslanjamo, znači potpuno u skladu sa ovim vremenom. Ja moram da pohvalim Miru Andrejević, koja je radila scenografiju za taj serijal Vesele večeri. Kad sam ja došao, koji sam radijski čovjek, ja sam stao i rekao, ja bih volao ovakav studiju u radiju. Znači, slično i još lepše. Naši gosti koji su dolazili, pevači koji su nam glavni gosti, na primjer, naša vedeta, Lepa Lukić, došli se, ali ste vi sigurni da mi idemo samo na televiziju, a da ne idemo u radio program? Dakle, siguran sam. A kako je to lepo, u stvari, kada svi skupe taj isti duh. Semire, je li vest dana danas da počinje Veselo veče? Pa jeste. Večeras na RTS. To je vest. Evro je isto pao, to je isto vest. Šalim se. Ne, jeste. Evro nije pao. Šalim se, nije pao. Nažalost nije pao. Nažalost nije. Pa vest je. Stvarno jedna veliki događaj i za televiziju i za radio, ali ja mislim za čitavu naciju. 100 godina Radio Beograda. Mislim da je to neko dostignuće, jedan jubilej koji retko koja zemlja ima. Dakle, po prvi put neka vrsta radija na televizoru. Dakle, igrano muzički program sa radnjom, dakle, sa likovima, sa jednom... U stvari, negde da prenesemo kako to izgleda rad na radiju, kako to pevači dolaze, kako se spremaju, šta govore, kako se sprema živa emisija. Ono što otprilike ovdje imate... Kako je sve to stresno. Kako je sve to stresno, koliko antidepresiva se pije. Šta to nema, ali... Statistika to. Ja ne, samo on. Tako da, i mislim da je dobra ekipa. Mi smo se toliko uigrali, toliko nam je stvarno divno, a na kraju krajeva publika će da presudi. A publika je na strani RTS-a. Misliš da će pobediti?
Pa mi, tu tesna većina. A šta, kako si ulogu remenio, Zoki? Da bude Sveznajić i kako beše? Pa ja sam pokušao sa par nekih uloga, nije mu se primilo, pa je... Pokušao je sa Slavicom, Slavice. Sa Slavicom nekako mu ne... Ali vi ste dobri u Da, da, da. Onda je trebalo samo da budemo na nešto direktor koji direktor ne postoji. Direktor ne postoji, da, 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 to je bilo da, previše. Lepo mišljenje ima. I na kraju vodostanje. Da. I na kraju vodostanje. Da. I meni, mislim... Ali deluješ srećno. A delujem srećno, pa kao ja kad čitam vodostanje, to je kao da znači, kao da sam na Oskaru. Znači, kao da sam voditelj Oskara, tako se osjeća. Ili Šarenice. Ovo je okej. Izvini, to je nivo Oskara, da. Kakav Oskar, Šarenice. Tako ja to radim. I onda sam ceo život želeo da budem voditelj, da radim neku emisiju, pravu, dobru emisiju. I onda se desilo to da Slavica preporuči mene Kamiju. I onda Kami, ko je taj, ko je, ne znam, ja vodostanje, šta ću ja da ne vidim me baš tako često. I onda se desi da ja dobijem tu šansu i moja sreća najveća, pošto obožavam muziku, obožavam narod. Inače, moram to da kažem, sajam je bio i ja sam kupio ploču Veselo veče. To je povodom 50 godina Veselog večer, Veselo večeri. I kupio sam ploču i to sam slušao Čkalja, Mija, svi koji su tamo bili. Taško Načići. Ma kako. Ne, i posle dva, tri dana mene pozovu sa RTS-a i pitaju da li bi želo da učestvuješ u jednoj igrano-muzičkoj emisiji Veselo veče. Nisi mogao da veruješ. Ja ne verujem. Zona sumraka. Kako, zona sumraka, bukvalno. A inače sam slušao i Veselo veče i sve moguće emisije kod dva bela goluba. Tako onda je deda obožavao Karavan da sluša. I to sam, ja sam rastao uz to. I moj deda je obožavao i onda sa dedom sve to slušamo. Radio drame. Radio Beograda, fantastične. I stvarno sam uživao i velika mi je čast jednostavno da budem deo ove emisije koja upravo slavi 100 godina Radio Beograda. Hvala ti. Ja sam njega video tajno da je on kupovao to Veselo veče. Ja sam rekao, ipak trebao bi onda. Zovite ovog s bradom. Da, zovite ovog s bradom, vidim kupuje nešto. Ti si krivac za skečeve. Ja sam krivac... scenarijo i ostalo. Da, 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 što se tiče scenarija, igranog programa. Ne pevaš sa Lepom Lukić, to pa, nisi probao. Probao sam, ali... Dobro, ali imaš veze s tonom. Ja. Da, ili mogu da pogodim tu negdje. Ponekad. Nemamo klasične skečeve, kao što je bilo Veselo veče. Dobro. Dakle, one klasične skečeve, mislim da su se vremena malo promenila. Yes. I da negde smo hteli da ova emisija ima nastavke i da se ljudi zaljube u tu radnju, u te likove. Šta će da se desi sljedeći epizoda? Kako će da reaguje Slavica? Kako će Jo? To će Moma dobiti? Tako je. Tako je, ali postoje dva skeča. Rubrika Desilo se, a možda i nije. To je... Vezano jedan za arhivu Radio Beograda, znači neke zanimljive stvari vezane za Čkalju, vezane za Pregera, urednika Radio Beograda i tako dalje. I jedan za ličnost koja je specijalni gost emisije. Dakle, nešto iz života Nade Topčagić, Lepe Lukić, Ane Bekute, Snežane Đurišić. Mnogo bardova naše muzike, Kami, družili ste se sa svima. Jeste, jeste. I to je divno. Ono što meni puni srce. Ja pripadam Radio Beogradu i tu sam već preko 35 godina, ali kada ljudi sa strane dođu i sa jednakim uživanjem shvate da je jedan vek radija nešto što je vrlo svečano, vrlo veliko, vrlo značajno, to mi tek puni srce. I zahvalan sam negde, ne znam ni ja kome, ali znam da evo, pripadam generaciji koja može da proslavi postojanje 100 godina jedne takve medijske kuće koja je samo pola godine posle Radio Pariza krenula sa emitovanjem programa. Nije to naravno bilo ne znam šta, bilo je tri puta nedeljno, a redovno emitovanje je počelo 1929. godine, a ovo tri puta nedeljno od 1924. godine. Biće fantastičnih priča i o našim spikerima. To nam, recimo, ne da ukradem donosi, ali neću više da otkrivam. Vidim da mi Semir tamo već maša. Nalepna pozivnica posla da iz Šarenice. Veliki zalogaj. Lagano ste, čini mi se, to ušli u celu priču. Subota, što bi se reklo u ovom novom rečniku, prime time. 9 sati na prvom programu, u 20:50 večeras i tako dalje. Imaćete veliku publiku, pa pazite se. Pa ili jesmo ili nismo. Ili jesmo ili nismo, da, da. Mogu da kažem još nešto, pošto si ti u sportu. Slobodno trebamo da slagali te večeras. Novak Đoković je jako garantovao. Sad imate tremu da izvijete. Pa sad imam tremu. Ako bude igrao, vratit će. Vratit će. U Australiji drugačije vreme možda i stigne. Ako mu se svidi nivo u vodostanju, onda dolazi. A RTS se svuda vidi. Ja se tog vodostanja sećam da se čitalo stanje na rekama.
Pa da, pa ja to čitam sve. Da, to je nekada bilo. Da, mi danas. O, ne sam radio, sad sam se odao. Srećan svima veliki jubilej, tako ćemo da završimo. Hvala ljudi što ste došli. Hvala mnogo što ste bili. Mogu samo da kažem da pozivam sve da gledaju, zato što je ovaj igrano-muzički program stvarno nešto za što se porodica može da se okupi. Kao nekad. Kao nekad uz radio. Kao nekad uz radio. Dakle, kako se nameštaj po radiju, po televiziji pravio, tako i danas ova emisija ima sve, dakle, za sve generacije, onako da se zasedne, da se čuje i pesma, da se čuje i dobar humor i onako bez ikakvih preterivanja, bez pretencioznosti. Dakle, jedan lep projekat u čast. Ne moramo da slanjamo decu, ne moramo da izađemo uši, oči i ostalo. Mi smo živjeli, ja nadam se da ćete vi. Znači, od nula godina do sto. Hvala, momci. Gledamo se i slušamo se večeras. Hvala.